Veliki pozdrav svima, danas je ponovo s vama Pavi. Pojavljuju se u medijima i po društvenim mrežama razne neke priče da može Malcolm Delaney da dođe u Crvenu zvezdu. Pričalo se prošlih godina o njemu, on je rekao da imao ponudu zvezda, ali da nije izabran u tom trenutku i definitivno nije pogrešio. Na kraju je otišao u NBA ligu, jednostavno njegov put je išao nekim pravim tokom i karijera je išla stalno uzlaznom putanjom. Vratio se iz NBA lige, otišao je u Kinu, igrao je tamo jedno vreme i dalje igra. Rekao je da nije zadovoljan svojim NBA putem, da ga je Atlanta u nekoliko navrata gledala kao igrača koji jednostavno tu da odrađuje posao. Rekao je da se nije pronašao, da nije našao svoju ulogu, da su ga mnogo često smarali sa tim da uzima previše šuteva, iako je u prve dve utakmice šutnuo samo 9 puta. Tako da nije mu se uopšte svidjela ta priča i najverovatnije stoji priča da će se on vratiti da igra u Evropi. E sad, odakle se pojavljaju priče da će onda igra u Crvenoj zvezdi, nije mi baš najjasnije i zaista nema preterano smisla. Prva stvar i osnovna stvar, Zvezda ima previše igrača u rosteru i ne može sebi da priušti još jednog stranca koji će izbaciti nekog mlađeg našeg srpskog igrača iz rostera. Druga stvar, jako bitna, koju niko ne shvata, jeste da tu je Joe Regland koji je definitivno lider ove ekipe i zaista zaslužuje tu ulogu. Naravno, Delaney kad bi došao sigurno bi bio kvalitetniji od njega, u to nema sumnje uopšte. Ali jednostavno, trenutno je Regland tu, ne treba se kvariti ta timska hemija i ja ne znam da li postoji trener trenutno u nekom ozbiljnijem evropskom takmičenju da bi se odrekao jednog lidera ekipe koga svi igrači u ekipi poštuju, gde se svi međusobno poštuju, da bi doveo jednog boljeg igrača gde postoji velika verovatnoća da se naruši cela hemija ekipe. Zaista nema smisla preterano. Morate da razmišljate u tom smeru ako već pričamo o nekim novim igračima, ako se već spominju neka nova imena. I treća stvar, finansijski aspekt, on prima sigurno dobar novac u Kini, on je primao odličan novac u Americi, sigurno ima dobrih ponuda u Evropi, ja uopšte ne sumnjam da bi, kad se on vrati u Euroligu, da može da dobije dobru platu, da može da dođe u jedan veliki tim. Na kraju krajeva ima iskustvo igranja Euroligi, ima iskustvo igranja Eurokupa, ima iskustvo igranja NBA lige, tako da prilagođava se svugda, apsolutno. I što je nekako najbolja stvar jeste to da je veliki borac i svi cene to u njemu i svi znaju da je on takav, tako da će sigurno brzo naći angažman za jako solidan novac. Tako da, sve te neke priče oko Delaney u ovom trenutku u Zvezdi nemaju smisla, ne piju vodu. Na kraju krajeva on je rekao na Twitteru, ceni tu ljubav Delija prema njemu i ceni to što ga se i dalje seća i što ga i dalje žele u ekipi, ali jednostavno to je trenutno laž. Znači, to je bukvalno, to su njegove reči sa Twittera. Tako da prestajemo sa tom nekom pričom, nekim spekulacijama, nemaju smisla jednostavno, pre svega morate razmisliti u tom nekom smeru, a ne samo natrpavati još dodatno stranaca. Čak mislim da trenutno Zvezda ima malo više stranaca nego što bi trebalo, ali u ovom trenutku kada se razvija ekipa, kada kreće taj neki novi ciklus, kada treba da se obezbedi ta Evroliga ponovo, mislim da je u ovom trenutku to potrebno. Jednostavno mislim da je potrebno, tako da to je to što se tiče ovog klipa, pišite dole u komentarima svoje mišljenje, ne zaboravite ostavite like i da se prijavite na kanal, pa do narednog puta, pozdravljam vas, Pavi!